Brz tempo života, međuljudski odnosi i mnogobrojne obaveze s kojima smo suočeni svakog dana dovode do različitih stresnih situacija koje po savjetima stručnjaka treba da izbjegavamo. S obzirom da to nije uvek moguće, pitali smo sugrađane na koji način se oni bore sa stresom. Relaksiram se. Malo fizičke aktivnosti, malo vežbica, malo duhovno, što bi rekli, ono na jogu i rešim. Čovjek treba da bude uvek pribran, sabran i da ima dobru i kvalitetnu porodicu, onda je naravno sve lakše. Uvek nađem neki odušak, pošto sviram pa malo preko muzike i tako, u krugu prijatelja, sa suprugom i tako. Lekovi mi ne trebaju. Udri brigu na veselje, ne vredi ništa. U zavisnosti od sklopa ličnosti neko može da prevaziđe stresne situacije, a neko ne. Međutim, svi treba da radimo na sebi, da se borimo sami sa sobom u smislu samokontrole i izbjegavanja impulsivnih i ishitrenih reakcija, što nije jednostavno, kaže doktorka Biljana Maksimović, psihijatar u Staropazovačkom domu zdravlja. Čovek bolje da izbjegne konflikt, da ode da šeta, da prošeta, da ode sa prijateljima negde, da se bavi sportom, znači nešto gdje će čovjek sklanjati se od stresnih situacija. Ako su stresne situacije na poslu, vi to već ne možete da izbegnete, ali ćete gledati nekako da kontrolišete to. Kako stres predstavlja burnu reakciju našeg organizma na negativne spoljne faktore, veoma je štetan po naše zdravlje. Može da utiče na sve organe, uglavnom, znači može na gastrointestinalne, na kardiovaskularni sistem, na nervni sistem, znači. Tako da to nije prijatna informacija koja dolazi do nas, može da nam puno ošteti, pogotovo ako je to učestalo, ako se dešava. Različite neprijatnosti dešavaju se svuda oko nas, na poslu, u porodici, u saobraćaju i drugim mestima. Ne možemo ih tako lako izbeći, a da li ih možemo prevazići?